Kidarče fana donaci, pozdrav od mene i Temarua i Museta, živ bio. Hvala ti brapice, pozdrav za ekipicu. Super. Šta? Kako si ovo uspio, nisam bio tu? Ja me jebeš, buraz. Pa mislim da nas ovdje sigurno neće naći. Da. Mislite? Malo smo se mi zeznuli, gospodine inspektore. Mislim da će mi ipak vas morat ubiti. Ne morate, ne morate, nećemo. Gospodine. Spustit ću ga ja lagano na ramenu dole niz grane. Ajde, vi izalažite, spustite se niz grane, ajde. Ne mogu, bez nas. Ne, znam da ovo je prvi. Idi dole i posmatraj ako šta pokuša. Ja, ljudi moji, nikad nisam zapeo na drvet. Ovo je prvi put u životu da zapnem na drvet. Gledaj auta. Bog te mazo, nisam znao da je ovo moguće uopće. Ajmo ruke digni. Zaveži ga. Slušam, ne brinite vi ništa. Ajde kolega, utršte ga ništa. Zaveži ga samo. Vezujem. Sačekaj me tu, dovešću sad auto. Čuješ li? Požuri.